Znači, ja kada ću... Pozdrav sam Rasko i danas igramo u Roblox, a tu je s nama Baća. Pozdrav. Pozdrav, znači... Pozdrav. I danas ćemo voziti kola 8 njegova, a 9 i moju. Da, gini zion. Sedi. Ja ću sedem kod mene, brate, mora i ja da skupim par. Kako, samo ti da imaš stavljaj. Ovo sam dao 6 od 1000 miliona za ovaj Mangini Zion. E, a možda malo donituješ malo para, brate. Ajde. To doći. Ja mislim da je maksimum da se iz jednog donira 100. Ja mislim da je 100 maksimum, a meni treba, sad ću ti kažem šta bi ja teo da kupim. Ovo sam čudo platio... Evo, daću ti. Koliko si mi dao? 100 euro. Nije mi stiglo, nebitno. Znači, treba mi... 800.000, brate, imam 300. Znači, bože. A gdje si ti me stavao? Ja sam uvijek. Iza meni si mi stavao. Evo, pusi. Pus, veli ti. Aj, prati me. Prati me, prestižemo s lampom. Prestižemo lampom. Oko. Ja sam vrata otišao. Juh, kako sam brio. Nađemo se kod ovo. Veliko čudo, eto. Tu sam. Ajde, se čekaj da se okrenem i pratim te. Dobro. Mene ćeš, ajde. Ja pratim. Ja pratim lampu. Najveći. Oči bože. Opa, ovdje. Ljudi, ako želite dođite na moj Discord server, ostat ću vam link u deskripciji. Da. Znači... I naravno, ako želite da se subite na moj kanal i da lajkujete ovaj video, osjeću moj YouTube kao da sam subotni naravno. Pa čekaj, ako ti objaviš to na tvoj YouTube kanal, zašto bi ostavljao bilo šta u deskripciju? Čekaj sad ja... Pa dobro, ali... Pa dobro, to znam. Za toliko ja znam vam. I ja sam nešto snimao, valjda. Zato znam. Uh, kad ovaj lampu me nervira. No da se vozimo u krug, da... Dobijem. Ali bukvalno samo su u krugu ozim. Da, dobijem s cedom zvijenom. Sam im bogatim. E, hoćeš za video da kupiš onu veliku kuću, brate? Možeš i ti da kupiš kuću, da? Ja mogu malu, ne. Ajde ti da kupiš onu, kako se zove, veliku kuću da kupiš, a ja ću da kupim malu kuću. Ajde. I ono... Ajde, ja ću... Idemo... E, ajde, nađemo se kod jedno sivo čudo. Ne, prošli se. Ajde, ajde, opadri se da se nađemo, tamo se kupuje kuća, praći. Ja ću se portati, imaš port. Ideš teleport. Ja sam se teleportao. Kod neku crvenu kuću. Ajde, port, ideš ovamo na kuću. Ideš na kuću, ideš teleport. Portuj se. Ja ću te uzmem moja kola. Samo da mogu da se vozim. Drive. Ne sam nalazi se da... Nemam pojma, ja sam pored jednu belu kuću. Ja ću se zana da živim, ti onda i ja ovdje. Ti mora, ti kupi veliku kuću. Evo, to je moja kuća. Super, a gdje ja da uzim kuću? Aj, pomoći. Pa pored mene. A gdje je pored tebe? Pa tu. A preko puta? Da, preko puta. Pa preko puta je velika kuća. Samo, pritisnem još. E, kuća... Ja imam veliku kuću, ti možda kupiš malo. Baj. Kupio sam malo kuću i sad ne znam gdje je. Pa, pritisnem još, ovo je kao pao choice i... Evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, evo mi je kuća, vidi mi je kuću, brate. Evo, mogu ja da parkiram kola ovdje? Pa u garažu. Ajde u garažu. Ne stala mi kuća. Ušao sam u garažu iz bagovac. Ne bre, rozbrije.
Izbavamo se. Sad čekaj, mora da se portam do mog plota. Te ne porti. Ej, ljudi, to je moja nova kuća, velika kuća. Zašto ovo nije moja kuća više? Ili jeste? Ili jeste mi? Nemam pojma. Pa, evo, potisnimo te na sanduče. Pa snimaj ovu kuću. Choose. E, to bre. Ja samo što nemaš garažu. Ma nema veze. Bitno da imam kuću. Da. E, pa kuća nije ružna. Kad ti kažem, nije ružna. Nije ružna kuća. Može. Može. Nije ružna kuća, nije ružna. Može kruška? Može! Nije ova kuća ružna, boli. Znači. E, hvala Bogu, sada sam, evo gledam televizor. Znači, aj sedi ovdje da blame. Sada ću da upalim son. Čekaj, može? Znači, ja hoću da igram. Vidite, ljudi, moj outfit, kako sam ga lepo nabudio. A meni neće da da, meni neće da da njegov outfit. Da možemo zajedno da imamo isti outfit. Plaču, plaču, šmrc. Čekaj, jel ti možeš da parkiraš kod tebe kola u garažu? Može. Sad čekaj, ja ću da vidim. Idem ja do tvoje garaže. A mogu ja da uđem u garažu? Može. Evo, ušao sam, imaš dobru garažu, ti kažem. Sviđa mi se, baš mi se sviđa. A jel će da ostanu tu kola ili neće? Ajde, idi nazad, idi nazad. Sad čekaj. Uzmem auto pa idi nazad. Evo, sad ću. Gdje mi auto ne stavio? Jo, samo da si ga... Gurnuo si ga napad. Zašto si moj auto gurnuo napad? Aj sad, prvo. Da uđem u garažu. Da. Opa, bat. E, tako. Idem da ti istražim kuću, da ti ukradem sve pare. Sad ću da ti ukradem pare. Sad ću da gledam malo TV. Gdje su pare? Ovdje nema... E, imaš i ovu spavaću sobu. Ovako je... Imaš... Ne, ovo nije tvoja spavaća soba, ti imaš drugu spavaću sobu, brate, ovo je ogromno. Evo ga WC, ajde dođi da se kupamo. Uđi da se kupamo, brate. Čekaj, ali imaš i terasu? Imaš i terasa, brate. Ima. A pozivamo što neće... Idem da se popnem na krov. A znaš te... Ne, pa da, preko terasu se popneš na krov. Da, pogledaj. Uđem na terasu. A pazi ovo što ja umem. Pazi ovo. Sad čekaj, ne vidim te. Čekaj, kako to radiš? Imam ovaj emote. Pa, gdje je to dugme? Gdje ja mogu da vidim? Još to kao tri dugmeta je tamo gore. Tri dugmeta. Emotes. Mogu i ja, ooo, baš sam seksi. Pogao. Sa čekaj, mislim da imam i ja još neki. Sa čekaj, imam tačkić. Ima samo 4 emote. Imam i ja samo 4. Opa, vidi me. Samo još na neku drugicu, mislim sam na roblox. Na roblox, ako hoćeš. Jel si snimio klip? Jel nisi? Da. Jel snimljeno, jel si završio snimanje? Pa, još nije gotovo, će bude uskoro. No dobro, nije problem. Ajde da istražujem još malo tvoju kuću. Jel, mogu ja da promenim boju kuće? Da. Sad ću da vidim kako. Evo, ja sam na moju malu kućicu. A, čekaj. Ja ne kapiram. Ne kapiram, ne znam. Hoće da mi objasniš. A, ima manage, znam kako. Čekaj, ja ću da vidim. Baš i boju da promeniš. Znam, upravo gledam kako. O, baš kum kućica. Sad sam mogu da je zaključam i da zaključam i da zaključam. Čekaj, koju boju da stavim? U, ova mi se sviđa, brate. Change. Eto. Viš kako mi je lepa kuća. Ja. E da, ljudi, imam bogati Sirona, Gini, Venus. I ovo je Langini Centrion.
Aj, pare mi do 7 miliona da kupim ovaj Bugatti. Bugatti. Dobro. Šta hoćeš? Šta je? Svoj ovaj ljudi došli. Ušao ti u garažu, zaključaj kuću. Maš te ga se pročinio? Evo, sada super, ja nemam garažu. Aj, sad probaj duća što... Ama ne može, sad ću ja da zaključaj kuću. Sad ću se vozim... Evo, pa ću se trekalo. Ja ovdje ti kažem, ne znam nikak. Ali bih hteo. Ali ne znam kako. Da se trekaš? Otkud znam, bre? Kad sam se trkao, čekaj, jel ovo tvoja crna kola? Da. Sad je te provozi. Sad ću da uđem u prvo lice ako mogu da te vidim. Ono moj. Hoću malo te provozi. Hoću. Ja sam malo preostavio AFK, dobio sam dosta para. Da. Ako želite se subate i na baca YouTube kanal, imate se da počne na Zoom, znači subate se na njegovom kanalu. I na moj. I na moj. Pa će da se subscribe na tvoj, čim ga gledam, čim gledam klip će da se subscribe na tvoj, ovo je men tada ga tako. Da. Ne, on ti je na Jimmy Centrion. Upravo gledam ko je to robot. Znači nije Lamborghini nego je Lamborghini. Da. Zion. Ovo će je Centrion, a ono je Zion. A evo ga, jeste, evo ga, Centrion. Ne znam ko je to Lamborghini sve. Ovdje imamo Pagania. Ljudi, dobar je ovaj automaš klub, ja morate da zarađate pare. 4 miliona košta, kako da nije dobar? Kad bi ja imao 4 miliona, dobro bi bilo. Čekaj, ovo naša kuća ili... Ne, ovo je nečija kuća, ovo nije moja kuća, ja ne gledam. I uđu neću u našu. Ona naša je kuća. Evo ih. Ovdje nisu. Evo ih, tu su. Tvoja i... Ja sam, brate, paut, ja pogled, ja ti vizitim u kuću. I, znaš da sam ja zabagao u tvoju kuću? I da sam se pogledi? What the? I stavi naslov klipa, otkrili smo bug i kupili novu kuću. I, ljudi, to je to što se tiče ovoga videa, nadam se da ste uživjeli. Ako želite još ovakvih klipova, I tako ljudi moji, a mi se vidimo vrlo uskoro. Ćao!